Grad Pirot u saradnji sa etno mrežom, ambasadom Amerike, ambasadom Kanade, Naledom i Damskim srcem organizuje sada već tradicionalnu petu koloniju na Staroj planini. Imaćemo dakle goste tkalje iz Srbije u periodu od 4. do 7. u karaoli Dojkince. Tamo će one učiti da tkaju, ali će puno i naučiti o pirotskom ćilimu. Očekujemo i posetu ambasadorke Kanade i ambasadora Argentine. Praktično to počinje danas. Kakav je protokol? Tako. Kada oni stižu, kada idu u Dojkince? Tako je, danas počinje zvanično tkačka kolonija. Učesnice stižu u toku dana, već su razboji ovo odveženi do karaule i trudit ćemo se da maksimalno ispoštujemo sve epidemiološke mere, tako da je bezbednost na prvom mestu. Tkačka kolonija, rekao se već tradicionalno peta, može se reći neka jubilarna godina, služi za promociju, za očuvanje tradicije izrade pirotskog ćilima, kao što smo videli godinama unazad, i za jedno ekonomsko osnaživanje žena. Tako je, grad Pirot je između ostalog i poznat po pirotskom ćilimu, to je zaista naš brend. I ovo je na neki način i podrška svim ženama koje tkaju i koje mogu da tkaju. Smatramo da treba imati i veći broj tkaja u Pirotu kao što je nekad postojalo i vratiti tu tradiciju i na taj način ekonomski osnažiti žene.